prostorije večeras, ovo dužno vremenu za nas da se predstavimo svima vama koji ste došli. Nažalost, poseta nije onakva kako su oni i mi očekivali, ali se nadam, ja uopšte nisam razočarana, dovoljno je da je ovo uspostavljena prvi korak naše saradnje, a vidjet ćemo sledeći put da sigurno biti mnogo bolje. Zora magazin je jedan magazin koji je namenjen bio pre svega ženama. To je prvi magazin štampan paralelno na srpskom i na švedskom jeziku i kao tako od samog početka dobio je zvaničnu pomoć Ministarstva za dijasporu, švedske ambasade u Beogradu i ambasade Republike Srbije u Švedskoj. Šta je naša vizija i misija? Imali smo ideju da stvorimo taj prvi dvojezični magazin koji će doneti informacije o uspešnim pojedincima, ženama pre svega, o interesantnim temama, da prikažemo lepote naše zemlje i lepote ove zemlje koje smo izabrali da bude naša nova domovina. U tome smo uspele, a stvoren je jedan informativni i kulturni most koji se samo nadograđuje iz broja u broj. Zora magazin je zamišljena kao magazin koji će biti namenjen pre svega ljudima koji žive u Švedskoj. Međutim, posle prve godine postojanja, a osnovan je 2010. godine, sa svega 300 primeraka koji su štampani u Srbiji, Zora magazin je preskočila granice Švedske, otisnula se u Skandinaviju, a danas Zora magazin se štampa u 3000 primeraka i distribuira se širom sveta. U Evropi, Americi, Kanadi, Australiji, Novom Zelandu i od skora imamo nove pretplatnike, to su žene kolostorskih sestara iz Južnoafričke republike. Tako da sada možemo da kažemo da je Zora magazin obasila ceo svet. Kao što to obično uvek biva, prvi koraci su najteži, ali i najslađi. I oni su uvek i sa nekim posebnom radošću i sentimentalnošću pamte. Zato ja sad predstavljam naš prvi broj, za koji se ljubazno odazvala njeno kraljevsko visočanstvo princeza Katarina, koja je govorila u svom intervjuu o svojoj humanitarnoj akciji. Ovaj broj je štampan u 300 primeraka na svega 20 strana u jednom skromnom color formatu, na papiru koji tada zadovoljavao naše potrebe, ali smo znali da uvek možemo bolje. Ideja nam je bila da jedna savremena žena kada dođe kući ne sedne odmah za kompjuter, nego da uzme Zoru i da pročita neke savete, da vidi šta se dešava u vestima, da dobije možda neku novu informaciju šta je trenutno u modi na svetskim modnim scenama, ali i da pročita interesantne intervjue, reportaže i da dobije možda savete lekara ili farmaceuta na nekim terapijama koje su za sve nas jako korisne. Zora je dobila jedan slogan koji glasi Zora, početak novog dana. I taj početak, kao što rekoh, bi vrlo težak, ali posle prvog broja sledi drugi broj, mi smo se kao naučili zanatu, a ko smo u stvari? Mi smo Zorica Savijelić, to je moja malenkost, glavni odgovorni urednik ovog časopisa, i moja koleginica Ann-Katrin Ruteka-Stefanović, koja je urednik izdanja i finansijski direktor naše firme. Kad kažem naše firme, Zora magazin nije samo magazin. Zora magazin Handels Blad je izdavačka kuća, kuća koja organizuje humanitarne i kulturne događaje, ali isto tako i prevodilačka